Pozdrav, pozdrav, jo, jo, jo. Mrnjao. Sam sekundica, sam sekundica. Što su ovo trese, droži? Test, test, jel ima koga? Baš će biti cigara, brtva. Gde sam hteo? Policija tu, šerifa nema. Pačotos. Nema autoškole. Možemo laj lagani kapaletu. Da čujem ja, čujem se dobro. Respekt. Vidi, sad nema mi subscribera, druž. Kako to? Je li izašao subscriber? Okej, okej. Nije? Sad ćemo da ga refrešamo. Jeb ga. Nije ni bitan taj subscriber. Ma ne bre, nego da... Ne znam što se nije vidjelo. Trebalo bi da se vidi, jebem li ga. Hvala, hvala, Mario. Malo sam povećao grafiku da vidim kako će da mi radi dok streamam. Ćemo da vidimo. Ne, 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 ti si lep, ti si lep. Idu kojoti, znači... Nećemo da nas kojoti dočekaju. Vidi šerifa šta prestiže, druže. A ne znamo će biti trke, ne znamo će nas biti. Večeras. Aj bacite like ko nije. Ne mogu da zagasim pljugicu. Brate, izvini, molim te, neću više vidjeti, nisam zagasio cigaru kako treba. Izvini, izvini, neću više, majke mi. Daj, razvalit ću ove bajkere.
A kako vi nemate moderatora kod mene? Ček, ček, ček. Oh, joj, šta napravih, jadroš. A, ko je dobio moderatora? Tok. Može, brate, ja mislim da je na L. Kako veše, na K? Šta beše se tipne u pičku materinu? J. K, L. Nije L za chat. M. K. Ima, ma ima dugme, druže, nego sam ja. Ovo mi je za mute na Discordu. Šta beše, druže, F10, ne. Page up, nije. U, nebitno, ali... Ima, ima bind, ja sam zaboravio skroz koji je bures. Ima buras, možda podesiš hud kako hoćeš, koju boju hoćeš, gdje hoćeš da ti stoji. Sve. Ja sam sebi roknuo plavo, pošto ono sve furam plavo. Duše ne znam što sam... F9 je, jel? Bravo, jeste, evo ga. Vidi, možda se poveća hud malo. Aha. Ne seri! Aha, A sad mi malo kao veliko to je, batena. Bra, bra. Da, da, znam, vidio sam to kad sam prvi put ulazio na server da može da se drka oko huda pun đavo. Da sam ja to na brzaka sastavio. Uff. Ej, jeb. Da mi učitalo skill. Ih, jebem ti dan, ali sam ružan ćelav. Katastrofa. Moram sebi kameru da kupim. Vojkov, mamasita. Da li sam ja? Ko mi je to pokazivo? Možda mi je sink, ja mislim, to pokazao tu pjesmu. Mislim da jesam. Ako je to onaj ludi lik. Beardy, beardy. Ukrali nam reklamu, druž. Čekaj, li imam ja para kod se brimo? Dodam da... Da zamenim outfit, da napravim neki novi. Vido nam skinu reklamu, druže, šta je to na kontam? Jel to u redu? Žalit ću se upravi. Ja si vre deda. E ljudi, ovaj kupuje drogu svaki put kad ga sretneš na ulici. Taj nikad ne odbija. Daj da napravim nešto normalno sad. Znači, dobro.
nešto normalno. Neko delo bi moglo da sastaje. Nešto normalno, druže, svi outfit su mi ko za kurac. Si bre, matke, si bre. Matke, znači, men timu, brat. A secke mi kamera. Morat ću ja to nekako da fiksim stane. Znači, brate, ja sam bio danas, igrao kantera malo, to je to, najlaganije. Malo se puro kanter i ništa više. Mogu to nekako drugačije da navesti kameru mrtvu. Ne jebe, dam ti. Ne jebe mi te usta. Ja ne znam, sad ćemo da vidimo hoće da bagove. Ako nastavi da bagove, boli me kurac. Rasiću. Ne treba mi. Gledaj sad, matke, kako se pravi najgori outfit na svetu. Pa i dalje nije dobro, druž. Znaš kako, pa boli me kurac. Vidi ovo. Može da posluži, ja? Može, ma bade. Nek laguje. Ne možeš kad lagao. E, znam kako ću to da fiksam. Znam, znam. To je da bude nevaljivo, druže, šta vam je? To je uvek bio najbolji igrač na serveru. Na, nikad ban dobio nije. Aj, trebalo bi da bude bolje, malo znači. Pa ne može, ova kamera je kurčina kriva i nek se jebe, druž. Ajde da je ovdje, ugasi mi to je to. Bez kamere, relax.
A ne mogu, nervira me zato što laguje buraz i sutra ću idem da kupim kameru i to je to. Zapravo ja mogu i GoPro da povežem sutra, samo ne znam šta mi treba za GoPro. Da bi povežao. E, matke, matke, nalupat ću te kad ti dođem tamo u Zemun. A treba kabel i treba još nešto, nisam siguran šta. Neka kartica valjda nešto na taj fazon. Sad jebe li ga kakva nešto. Konta ću iba na YouTube-u video. Najmanji problem. A je, jebi ga brat. Pusti me buraz, daj da napravim jedan outfit da valja, svi me jebu kako ne znam da napravim outfit. Znači, pustite me. Znači, pravim outfit i to je to. Ne, neće ni ovaj da valja, ali nema veze. Oj, oj, čekaj. Otišla kosa. Kilo je ja, koji će bi kurac? Ko grobar će biti? Ček. Ima ona bolja, evo. Šta je ovo, koliko ovo bolesno, čekaj, stani, ne to, Lex, evo je. I ovo nije jedna boja s bojom, ne valja, druž. Ej, jebem ti dan. Ovdje ima ni košulja. Normalni. Koji video su Zlatara? Pira ga tu, paste link i pira ga. Gde si jača, brate? Zuni tu taj link od videa, jebeš mu. Ako hoće ne gleda. Ne to, nego šuz. Kad se ti vraćaš matke iz škole? Ajde, brate, ajde. Laga. Daj s patikama. Ja bi mogu neke muzike isto pustiti. Evo da na YouTube-u, druže, copyright dobiješ kad pustiš muziku, jebem ti dan, pičku. To je dobro. Dobro se, boli me koc. Ima jedan sa košuljom. Imamo kako trebam da idem na suđenje. Ne! Dobro. Save. Bela, bela košulja.
To je sve. I ovaj još plati račun, jebaću ga ja u usta. Zaključao to, jesam. Vidimo za kripto. Ništa još, ne valja. Koliko je onaj Cardano mrtvi? Ovo je. Šta ja sad da radim sam kad nema nikoga? Da se trka psa psa sobom bude se. E, mogo bi boosting tablet. Dobre. Da vidimo tu što su napravili. Kako se zove? Rizik Kruzna, Najtar Sklab, naftna polja. Ne to. Pa leto do rizika, trka koja ima pravac i malo sporih krivina. Tek zanima me ova. Kreće se iz paleta, gdje se vamo i završava se ovdje. V. Dobro, ovu neću da vozim. To je zapravo, ja bih mogao ovu da vozim, ova mi je laka. Daj da probam ovu. Jedan, dva, znači kreće se vama. Jebote kako usporava vamo na rupa, moram da skontam gdje da vozim. Su ovako trke u pitanju. Gdje se vamo ide, aha. Aj, bacite like u njih.
Idite u pičku materinu, druže. Ovdje ko ima brza kola za auto, put, vina. Diviću, evo da se kurči, znaš. Aaaa, jebote, chat mrtvi, druž. Ja sam navikao vama da prodržim. Prvi i zadnji put na trkama, da, da. Jebe mi te usta. Ovdje samo nitro pomaže, buraz, ništa drugo. Mislim, mojim kolima jebi ga, moja kola ne mogu mnogo brzo. Ja ovaj most ne znam, druž. Oh! No, mora da se pazi ovdje na ovom. Oj, jebote, dan u pičku! Šta je ovo? Druže, pada avion.
John Deere, pa to. Hidra mrtva pade, evo. Čekaj, buraz. Dobro, dobro, dobro. Nemam ništa kod sebe. Konto sam da mi je ostao kratki kalaš od sinoći. Nikudaj ne. Idemo po oružje. Da se vratimo u paleto. Kako pucala je voraz? Ne znam. Možda secka? Ne znam. Ali ne vidim da puci. Mislim. Kosetka, sad ću da smanjim ja ovu grafiku. Konto sam da je probam, ali ne. Nije nešto. Da, da, secka, evo. Baš se primeti sad i kod mene. Ja znam, nije puno, ali... Nego mene ovo... Da mene ne jebe, da meni bolje radi igrica, lakše. Piu, piu. WTF? Otpadoše vrata, bude. Jebem ti sve. Čekaj bre.
DMT, gepek mrtvi. Ima koga? Da, da. Gdje si? Evo idem iz Grape City, idem ka paletu. Šta radiš? Ništa, vežbam malo trku neku i... Otpala mi vrata mrtva s auta pa idem da ih popravim. Stavi ključ za kola. Šta da stavim? Onaj kurac za kola da tražiš. Ako jes kupio sam kojine, mogu neko auto dobro prekusiti, imam 200 i nešto. Top, ako izleti neko dobro večeras da se prekusiti. B klasa, laga, to to. Juče sam imao ono M4-ku, znaš, što je od naprijed Lexus. Rekao si da je puno bila. 220 kojina. Fala mi nek 20 koina. Ti jebe mu da. Danas sam odradio, ja mislim, 2 B klase. I sad imam 550 koina ovoga. Dobro, danas ako igrati nešto dobro, možeš lagano da uzmeš. Mislim da trebam odraditi još jednu B klasu, da bi imao, znaš, ono, i kad uzmem auto, onaj kontrakt, i kad bi imao da ga prekusim. E, pa da, da. Pa dobro, odradit ćemo jednu, ajde jebaka. Kad bi ti zapala kuruma ona da se uzme, ona je dobra. Juče. Kako ide buraz, nije normalno. Bio juče. Jesam, bili ja i to i ti. 30 na sat ide. Ako je samo turbo, znaš ti koliko to ide? To leti 250 sigurno. Trebali smo prvo da je nekada da se zadesi ako je u paletu, da vidimo koliko se tjuna kontaš. Kurumčina laga. Zamisli da može da se blindira. Uff. Laga, idemo na banku, Steve. Idemo banka. Je, ja ne znam gdje je tvoj baler završio. Zadnji put ga jaki vozao. VRV je na impoundu. Nije u palete. Ajde, dođem ja kasnije malo. Aje? Aćo. To je NPC ovdje, čovjek. Telo vreteno. Čekaj. Nešto ne jebe ovo, da? Driveri novi. Što je ovo bilo, druž? Ma beži kakva kosa, druž. Lijevo tijelo je najbolje. Sve da nađem neku muziku da pustim za live, pa da popravljam auto. Neki top 3 za gaming, mislim, City of Gamers, Lofi, Popi. Lokatori oglasa nisu dozvoljeni. Puh, jebem ni vas, usta. Samo mi kažete, je li dobro ili treba još da se, da smanji. Distributor, pa čo? Ja nemam outfit za mehaničar. A kako to, brate moj? Uniforma. A, ima tamo. Ko će sad da je pravi?
Black. Ovoj će, ovo je najgori outfit koji imam. Hvala što mi za subscribe. Ti vrata mrtva. Ali sam dobro kombinovao žuto ovo, žuto ono, žuto unutra, belo crno. GG. Znači sam i ja druž. Se presučem sad. Ima šerifa, nema. Sam Martin, ko je to mehaničarski? A, ovo gore. Mogu sam da posjetim njih jebot. Vidim šta rade momci.
To ako nije Robertova mehaničarska. Ili nije. Tu je Bebliga. Ako su dobro papti vijesti. Šta mi secka ovako jebote dan. Vidi, jebat ću ti majku. Skinu nove drivere, ovo ne valja. Muzika mi je. Ako. Jebi ga, bro, ne znam šta se dešava. Iako onaj. O, momcovi, kako je? O, Jesse Liu, šta ima? Jebote, ne znam ko si majke, mi ne mogu te prepoznat. Henry, bo. Aha, je li tebi motor proda? Da. Dobro. Šta ima? Ja li što, vidim, sjetio se da iba ove behadičarske preko, daj da vidim šta rade, momci. Kakvi ste mi? O, evo, dobri smo, pomalo, raduckamo i tako. Ko je glavni ovdje? Pa, trenutno nije tu, ali onaj Roberto. Roberto, dobro sam se ja setio. Kontam da li beše Roberto. Ne mogu da se setim. Ali jeste Roberto na kraju. Ima li posle tu? Dobar te auto. Hvala. Nije loš. Pa evo ovako posla tu i tamo bude. Mislim onako. Čak smo i zadovoljni. Za Sandy koliko ima dosta. Pa to. Jel imate ugovor s nekim? Pa durima nešto. Ma je, ali ne dolaze oni nam daleko ima. Šerifi možda nalete, ali nisu još nalete. Šerifi uglavnom kod nas vraće. Ali dobro, bar imate ugovore, pa ajde nakupi se jebila. Ma je. Eto. Imate li kakvi trkačih auta? Slabo, ja samo offroad imam. Samo offroadaš. Dobro, i to jebiga. O što hoć večeras organizino? Jel? Jel da imam džipa, ja sam sve prodao. Pa rentaj sebi Heliona tamo na rentu. Daj evo te. Vidiš, a imamo mi buggy, ja. Možemo ti rentati isto. Skontat ću se kad to organizuo to vi. Pa evo ja sam tamo objavio u 21.30, znači točno za sat vremena bi trebalo krenuti. 21.30, gdje si stavio, na birdi, jel? Aha. Aj vidjet ću ja sa ovim našima, ako hoće još ko da pođe, pa ako se skupimo doćemo jebi ga. Eto, ne bude bilo posla, nadam se.
Da se družimo, jebi ga, nije drugo, nismo skoro. Ma ja. Ma lijepo je to kad odemo, bude nas i dosta još ovdje iz mehančarske, još neko dođe i bude... Ja, pre par godina smo offroadali, jebali smo u Kijevu. To je kad sam ja kupio onu karakaru, što ne možda mrdne. Joj, onaj, kak se zove onaj, Jeep pickup. Joj, to je Toyo, mislim, vozao. Ne znam. Na P nešto ide. Oh. Ma ja, ni... Znaš šta mislim, oni 80.000 što košta. Znam. Ja sam se zajebo za tu karakaru. Ne može meda i... Onaj, i kad... Sad se vratio, druže, da je probam, stoj mi tako u garaži. Buras, kako dobro, Jeep ide, nema da ne može da izađe. Neki je softverski bio, sigurno su ga ovi moji terali u salon. Ili oni ga, ili su ga tunali ili nešto, ali ide ko lud. I zato sam ga zavalio. Moja, a dobar je on Jeep. Ja sam mislio da ne ide tako, ali... A samo, ja vidim ovi manji skupi su ma bura, nekako mi to previše za offroad. Kad već imaš kupuš... Imaš ovaj ko moj, on ti je 35.000. Znam, to je, ja mislim, to im bio? Ili nije? Nije, ovo je moj, a to je neki dan tako Teodor proda. Teodor je kupio, to je. Ja, Teodor, da. Dobri su oni gledajte. Dobri su, da, uz masnu banderu ide. Ovo nema nikog. Full tune još. To. Slabo ljudi ima u pičku. Nego imaš ti neku kuću? Nemam. Što? Pa vidi brate, evo ja ovdje uzeo ovaj hotel iza, pa eto tražim neke, ako eto, imaš, ako bi tu došao, eto, rado. Hotel? Gdje si tvario? Tu, u Sandy, jel? Evo ovdje iza. A, ovaj. Biće još parking ubrzo. Jebote. To još rješavamo. Dobra fora, dobro ti je to. Ma je, ovdje mi ime Hančar, pa nam je pa to. Tu blizu. Jebi ga, prespavaš da tu, imaš gdje da... Isplati nam se. Tako je, i da skladištiš nešto i da ovo i da ono, imaš tu, da te boli to, briga. To. Tvoje je pa ono. Aj nije skupo. Koliko ti ispala to? Pa mislim da me je kušalo 65.000. Jebote, pičkin dim. Eto, možda sad ono, možda se malo skupo čini, ali eto, kontam isplaća se za koji mjesec sigurno. Pa trebalo bi jebiga, ako vas bude bilo tu po Sendiju, isplatit će se jebiga. A svaki biznis se kad tada isplati. Naprimjer, prodam sobu, znači možeš uzeti cijelu sobu za sebe. Da, prodaješ ti sobe buras po 20.000 da viš kako će ljudi da kupuju. Da, eto, prodam tako neki 23.000 sobe, ovo ostalo, renta, tako je. I već si vratio pare buraz u profitu si. Da. Dvije sobe da prodaš po 30.000, pa to je profit. Skoro. Maja. Jebat, dobro je to kad već možda prodaš celu sobu. O tomu, tamo ti stavim beskonačno vremena, ti men dadneš cash i to je to. Živim. Da. To je. Zanimljivo. Ma ima i ovi kolonije radnika, dosta njima je blizu tu firma, njima još to bolje dođe. To su oni kamionđe, jel? Ma ja ovi iza tebe. Dobro je. Nek ima, nek radi. Tako da, kontam da će Sandy oživit malo ovdje. Pa leto. Jel i dalje radi onaj Grand Shop dole u gradu, u centru? Aha, radi. Koga drži sad? I nemam pojma. Jel i dalje Bryant? Je, onaj Mark. Jeste, je. On je kod mene radio još davno u mehaničarskoj, čuj mene, u Wizard Newsu dok sam vodio. Je. Da, dobar je on, dobar. Nisam ga vidio godinu. Nema ga. Nema ga, evo. Ali znam da dole radi, ono. Ima svega. Pozdrav. Pozdrav, šta ima? O, poštovanje. Može li ko pogledat samo onog motor mu nešto jebe, ne vuče. Hoćeš ti, Torvice? Hajde. Hajde, pogledajte. Koliko se prošlo? Nemam pojma. A do Marka, dobar je on, dobar. Ali radi onaj mi nešto. Neki dan sam baš uzmao musketu za lova. Znači, radi se. Mislim da ima još neki vlasnik, nije on sam.
I da, mislim da je s nekim 50-50 uzao, da, da. Da, da. Dobro, njemu je to dobro. On dobro, razvozi to oružje, buraz, da. Ono, još su njemu jeftinije cijene nego u drugi, znaš. Da, da. Idu dole. Svi su dole, tako je. Još ima ono za pucanje. A do duše, šta će ti dozvola za to, ali ono, šta će ti uopšte pištolj jebat? Čak mislim da možeš to pucanje bez dozvole. Da, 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 ja sam išao bez dozvole, non stop. Zad sam batalio, a pre smo pucali konstantno. Bilo je kako je ružno, ali mislim, od napred je okej ovaj što, od 19.000 što sad popravlja ovaj tvoj torbicu. A nekako nazad od nazad je haos. Samo od nazad da je malo lepše, ali dobro je bi ga 19.000. Ma ja, nisu to velike pare. A meni je čudno da je ona sedmica, ono što liči na sedmicu, skuplji nego ovaj. E, to je i meni, burac. I znaš da, da, sedmica ide, da sedmica ide brže od ovog mog. Malo mi... Malo i meni to nije jasno, rekao, jebote dan u pičku, prestiže me sedmicu na autoputu, ja 192, 3 max, on druži ide pa 210 sigurno. Šta je ovo jebote dan? Je bio neki dan, neki zatamljivo ovdje. Ako lijepo izgleda. Ja nije loša sedmica, ono. Ja sam pravu sedmicu vozao davnih dana. Ne znam jesi ti bio tad tu. Znam, vidio sam. Mislim, ne znam da li si ti, ali vidio sam da je imao par. Bilo ih je da par sedmica, peticu onu, 39. A rijetka ta auta, rijetka se da ostarilo, znaš. Ostarilo, sad ih nema, gotovo da ih nema, bukvalno. Da, da. Ište da vas ja više ne zadržavam. Ma ne zadržavaš, mi... eto. Eto, rado dođi na offroad. Hoću, vidjet ću s ovim mojima da dođemo, da ispoštujem. Može. Ništa, buraz moj, vidimo se. Ajde, vidimo se. Nemojte mi tu mi aukat. Ovo bi ja... E, matke, nadove mi jaja na dva bara, znaš? Jes, jes, mrš i ti, Siviću. Jebani vas, usta ja. Ne može ovi driveri, jebem li vam? Jebem ti Nvidiju mrtvu. Cover cup. Kako je ovo auto, čekaj. Ascari od Romero KRC. Druže, dobio sam ono auto za... Velik, nije sramota. Dobio sam auto za...
ono, smrtničko. ja nemam, ono sranje, lockpick, da radim auto. Pičku, materina. A ne mogu sad da ga kupim, uraz, nemam kojina. Takav dan danas. Eto, ispalo mi. Jedan leg do 20, ajde. Hvala za subscribe. Treba mi Hunter, druž. Sad ćemo da ga napatamo. 205, to je on valjda. Nije tu. Jebi. Nikako sa šerifom da se navatamo, piče. Mustanga novog. Iako ga kupio. Sve se usro čovjek drži. Loš onaj Mustang. Koliko košta, dobar je. Ovaj centar je, znači, nešto levela nader. Nikad mi ovako ne laguje, druž. Nikad. Ne znam, buras, koliko su dobio para, što to mene pitate. Sam ja ovdje neki pljačkaš, ja sam full legalan čovjek, bez dosijeja. Mislim, dobro, sad dosijevamo. I on je najjači, druži. Ima nekog u bolnici da vidimo. Neki Tormo je tu. Evo, neki čekaj tamo, ali... Potrebno da nema nikog. Ih, doto se! Ako je meni zanimljivo u životu. Thank you.
Dobar. Ovdje neki iznabadan. Sad ćemo mi... Neću da zovem Murije, nisam Cavulja. Nikad li od Cava bio nije, niti neće. E, poštovanje vam se. Meni jako treba poštovanje. E, je li to Kamzat ili Oki? Boga, čisto sumijam da su ti jedan i drugi, ali... Ajde, ne ima, ali jednog lidu kog ja te ukaj. Ne, ne. Dobro, ništa, vraći se ja kasnije. Sad smo kod tog jela i pitaj, ima sada popije matre, ti umri. Pere, pere, pere. Opravo ja imam, ja mislim, osmanovo broje, buraz. Imam, imam. Nije tu. Jebem ti, Muri. Njego ima bolji start. Jebem ti, mrtvi smer. Oh, a zalago ova drvoš. Ne, šta radi, repet? Sada si se zagledao, drožu, u mene.
mrtvi lag. Daj da odem da ja na brzinu relog odradim. Da mene ne jebe. Back. Sedmicu delim. Uj, što izvrte, druž. U tebe relog da brzaka. Šta ja sad radim s ovim autom? Okej. Dobro je vratio. Koga je tu ostavio, burad moj? Jebate da. Mogu da ga gurnem ja nekako. Mogu. Ajde, da odradi barelak. Ta brzaka. Kako mi je ovo obavštenje stiže, druže? A meni stari telefon upalje. Top, top. Ajde, kreše mi opet, kreše mi opet, molim te. Jel krešo, nije krešo. Ooo, idemo.
Idemo... Idemo, nije krešo... A, šta mi je s glavom? Šta mi je s glavom? Druže, šta mi je s glavom? Molim. U, dobra. Ništa mi nije s glavom. Pak. Dobar. Pre. Već sam konto da... vadim štoljpi. Kucam sebi u glavu. Imao koga? Što radi bro? Rerererem. A će li ova statistika više? Suicide. Ja se vraćujem duplo. Kog jeveš? Vraćujem duplo, ala, ala. Vraćujem duplo, ala, ala. Puši bre, jaja majmuna.
Ma tripuješ se ti. Nemoguće, nemoguće. Ja ništa neću. Nema ga TikToker. Pa zavisi kako kada to, morao sam relog da idem, nešto smo sjebali drivere, buras. I nekad igrica secka, nekad ono, radi clean. I sad, do duše ovako kad streamam moram sve na low da igram. A kad ne streamam mogu da ga pojačam do kraja. Tako da ono. Jak kole. WTF Siviću, WTF. Pusti moj komentar. Ide gleda u asfalt. Eee, ja sam sjebao sebi YouTube plus. Ima ja pola stvari ne vidim. Evo ga, to. To mi ćo. WTF, neki lik tu. Mi zove Murio. Gdje si bre Juks? Kako je Juksa? Vidim, otvorio si akademiju, da mogu ja da se prijavim sa dosijevom. Mislim da bi bilo red, a?
Strogo zabranjen prilaz policiji, pa da. Okej, okej. Mislio sam da mogu da računam na tebe, ali ništa, dobro. I ja konto da ga platim ako pljačkam nešto. Znate. Jebem ti autobus mrtvi. Te ćeš koji... Jebate da. Neki random trčkara tamo. Neka trčkara, teo sam da pitam čovjeka za prevoz, evo. E bude mare stipsa, mare ovo, mare ono. Pao neki kripto da vidimo. Boost. Shiba Inu. Poraslo je, evo te da. Bitcoin krenu da raste. Dobro, svi rastu sad, niko da padne, USDC. USDC, da li si vredi da se uplati? Ne vezi. Nećemo da rizikujemo. Vidimo šta ima na Instapiku. Aki najjači, legenda. Ja samo njega i pratim, ja mislim. Da imam 20.000 da kupio bi jebi ga, znaš. Al nemam. Ne znam, ne znam, Juk se šta ti kažem. Čekaj da omotam paklo. Novu. Dobro. Ne treba, ne treba, imam ja para, samo što nema proknjiženih i onda ne mogu ne koristiti. To petica da imam, da imam. Jao jebem te Juksa, jao jao. Dobar sam ja, meni average position AZ 3.0 daje v ruke. Okej. Kako je ono blip. Renta BMX. Žao, žao. Poštovanje. Gde ste vi gospodine mladi? Ne, da ti je da. Ej, da te čujem nešto bilo bi okej.
Evo depresivna muzika, druže. Onaj kantar nam još nije račun platio. Se vidim da je mehaničar bio sad u bolnicu zaposlio. VTF. Da ću dodat bude da ga traži. Kako bo on? Gdje? Bude skore, da ide ćeš. Šta? Nemoj da ga tražiš, nek ide porez, da dobijemo još više par. Je, da, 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 njemu će da naplati duplo skoro. Kog zostavlja? Konto mene neko zostavlja. Your call is the... Već što je pojurio. Pojurio mislio da će da prođe na crveno. Ko je tracio za pravo? Dobar. Hihihi. Jel imaš lockpickova? Ja. Mislim onih za auto, car lockpick. Pa jedan. Ko da, da, da krene malo da radi ove klase brtve. Ma jok, čekao meni da vijate ova klasu. E, da, da. Nešću, nešću. Mogu li ček da ima? Aj sad kaži nešću. Nešto, nešto. Sam ja postao cavlje, ja nešto na crveno stajem. Jo, jel je dosadno, ne znam šta da radim sa sobom. Koga smo da kockamo malo, a? Aj, ne znam da dolazi 300 da u kriptu. E, USDC ti je vrh sad za ulaganje. Bitcoin isto raste, ne znam da njega da kupi. A nemoj, on je baš nestabilan, on ako pada, jebo si pare u usta. On je pao sa 70.
2 na 66. Pa, vidite, on je pre 10 dana bio 50.000. Sad je porasto, na neki dan je bio 75 i sad pada opet. Da, čekam da ne zna se ništa. Pa jebem li ga, ne znam koliko bi ti je pametno da ulažiš u njega. Kako hoćeš? Aran mi kaže, uzmi ga kao, porast će sigurno opet na 70.000. Pa to je već isto pitanje, a to je sve kocka bure. Ode ja buras po ove neprokinjene pare, pa onda kockam. A ne? Da diram, znači kako mi je okruglo 30.000 na računu, lepo stoji. Ja imam nešto sitno pare, sve sam pičko na auto mrtvo, pa... Pa da provam da se malo izgemblom, da se vratim. Obuci nešto šmeksi. Ja sam inače kokonobar. Yes, you ribu. Mogao bi samo da uzmem. Your chips. Nijem ja VIP-a i dalje. How can I help you? Sorry, but you can... Pičku materinu isto ko mi VIP. I šta sad ćemo na one jeftine da se kocka. Al ga lupaju ovi jebote. Jel ima dole neku? Ovi ne rade, ovdje je prazno. Sorry, all bets are closed. Prazno ovdje. Moram da čekam toju. Za koliko si ti vamo? Blackjack high stakes. Blackjack high stakes. Neću high stakes, druže, da igram. Nemam dilera, druž. Shall we have another? Ma da, super, pa vidim ko mi deli karte, druž. Šta je ovo, 16 ima? Šta ne dajem, neću. A ne znam šta on ima, buraz moj. Kako sad ovo? Ovo je neki... bug. Pa hvala Bogu, mršu pičku materinu, bre. Čekaj, stani. Ima neki drugi. Tek idem u pet. Aja. Nemam dilera, druž. Ček da se sklonim pa da se vratim. Možda će da se vrati. Hoće kurac. Ovdje sad zauzem to. Ne, pičku, mati. Kurac nema na ovim blackjackovima, nema dilera uopšte. Nebelja taj kasino, nekad radi, nekad ne. Izađi, popet uvijek. To, sad ću to da radim. Ne znamo kad će trke. Jebem li ga. Možda bude neki trke. Ne smijem, 23.000. Koliko kontaš ti, ja ću sa svojih malo para da se kocka. Ej, jebem ti. Ima dilerke. Tu, ljubim te. Desi ribo. Hoću da se igram. Max bet. 2000, ajmo. Upišem te. 13. Ajoj, navuda. Navuda.
Another player is trying the lucky wheel. Would you like another card? Will they win big or remain a disappointment in life? And that's what to do. Alright. And that's 20. E da, pa usrala bi me svakako. Za hito i da nisam. Pičku materiju. Your bets, please. Ma daj mi, mora da mi pusti jednu ruku. A 10? Daj lev džekar, vaj. That's a 12. Oj, oj, oj. Kada njoj kjeca izvuči. Another card? Daj mi, ajde u pičku materi. I see 16. Bože, bože. Ajde se sebi izvuči 37 karata. What is your move? Ma neću bre da hitam, druž. A naravno. A lol. Ma nema mene ova usra, druž. Pa opet ću da propuskam sve pare, da boli mi kurac. And now your bets. That's 6. A to, to. A 12. Aj, sad mi daj mrtvu desetku. Do you want another card? Hoću. Daj. Treba sam da splitam, a nemam para, dobro. Može. Neću. That's 19. Yay, dobio sam. Jebem li ti sušu. Ajmo opet all in, šta imam? Time to send in your bets. A 6. That's a 16. Ajoj. Petica, i ako je da 10, i ako hita opet, može. Sendujem ja. Would you like another card? Neću. Daj, past tvoj. There's a 13. That's 17. Aaaa. Mogu da verem. Beži bre, beži bre odavde. Izađi mi odavde, neću da se igram, bre. Maybe a short break will change your life. Brr, bre. Evem ti, vola. Da zamenimo još par. Što dobro rade. Welcome. Welcome. Fenty sushi. Here you go. Vratih se opet, ćao. And now your bets. Daj mi sad da... 2. Ajoj. That's a 12. Ajoj. Sad ću da double down. Najjači. Ona ima kengure, znači ima blackjack. Respekt. Another card? Pa nije mama cao urodila. Ajde, daj 9. 18. Dobro, ajde, 18. Sad ona da dobije 37 karat. There's an 18. Vratila mi pare. Dobra, ajde, bolje nego da izgubim.
Da se radujem ja, druže, za vraćanje pare. Time to send in your bets. Bacite like ko nije. Tekećinu! And that's 20. Dobro, ajde, može. Može. Dok je 20, može. Sad izvuci 21, ajde. Dobro je, dobro je. Evo ti ga. Dobro igram Blackjack fan. And another contender is trying their luck on the lucky wheel. Your bets, please. A 10? Yes. We have 30. Fuj, jebem ti dan. Dobre vama na VIP, šta se tu se... Nemo, misli ko mi. Would you like another card? And now your bets. Dajem 13, hoću. Ne. Ta radi ova likuša druga. Daju 5. Daju 5 i 10. Ma jest. Mrš. Mrš, mrš, mrš. Neću ne da igram. Mrš. Gde si ti? Vamo na... A te izjeba. Koliko igraš to? 2000 pudač, po betu. Time to send in your bets. That's a 9. Tu je jedan pismo, iste ko mi VIP. 18, pa najgore što može da dobije preko, nemoj da hitaš. Nima ona 19 ili 20. Ma nema, petica i... Znam, brate, igram, svaki dan uzem po 15-20.000. Dobro, ne moraš da daš 100. Kako mi se obaveštenja čuju, buras, kad su smanjena? Your bets, please. That's a 5. That's a 6. An 8. Čije? Još njoj keca namesti, znači, bože. That is blackjack. Win for the dealer. Neverica. Nema šta da se hituje. Jebi ga, bura, za njih. 5 dana sam uzabim oko 80-90 And now your bets. Respect. 5. 6, aj. 6. That's a 16. Uff. Ojebote, ljeb. Ne znam da li da ga razlačiš ili da stendaš. Daj sad 5. A nešto te ne košta. 5. 18. 7, a ona može da ga razlači baš puno. That's a 14. Ovo me usra sad. Sljedeća je velika 100%. Pa da. That's 19. Nećemo ni vidjeti. Jebat. Baš te neće sad šta je. Nervous. Goodbye now. Time to send in your bets. 7. Četvorka. 17. A šta je s kečinama, druže? Ja mislim da bi ti trebao 100 da promeniš. Dealer wins. Ne, uzi sve. To je to, ajmo da. Ajmo da. Aj, joj, buras.
Tek da pustim. Koliko je maksimum? 1000. A neću, što mi. How can I help you? There. Jetsuliu. Epson. Stai mali. Ne poplaznaje sme, bogat. Možda. Ne znam. Taj cank. A ti si onaj vuov neki. Ja sam onaj vuov neki. Gdje ti je vuče? Stai mali kakavci. Nemam blagi veđi. Trebao bi, ja mislim, sutla plakosta bit tu. Valda. Kako je on meni avija. E cel, hocel, nije cel to, nemam blagi veđi, boga mi. Čije vem nekada. Juuu. Ništa, ovdje ja. Kocku sam se iskocku sam pare pa se iznervirao, vidio malo pa... Koliko ti cijabu bogati? A ne pitan. Du. Ne možda zamisliš. Kazi. Aj druže, gdje smo na njega naletjeli? Ne znam ja ni ko je to. To je onaj vuov. Neki rođak. Gdje si nastao ti? Vodim se, gledam da ću u igraonicu. Hej, jebot. Dosta je buraz dva sata, umorio sam se. Sterem ti se u auto, buraz. Alo. Gdje si, bratski? Evo, bratski, gdje si? To se radi. Što je ovo, u gradu malo dole, vozi se da sad. Dobar, ti. I to je tu možda. E, ne znam, to je tu. Otiče se. Ideš, jel? Aj pa dobro. Otiče, to je. De, recimo da sam ja, bil me mogu pozvat tamo nakratko. To je, to je. Nema, otiče. Otiče, da neš kakav SUV. Ožda ideš na offroad. Ma neću da idem na offroad, doću nešto da odim da pogledam samo. Jebote, gdje se popek druž. Ja nije, ma nije ni to je prodao onaj. Imaš da rentaš jedino onaj... Za lok. Imao Sandiju rent, jel da? Ja ne znam da li imao Sandiju, ali u paletu ima 100%. Da, jesi mi ti dobro? Jesam, bolje nego ikad ti. Pa sa mnom da ideš. Šta je u pitanju? Pa nije, samo nešto da provjerim kratko. Ajde, da dođi. Pa ajde, nađemo se u renti, ja mislim ima u Grape Seedu renta, možemo se tamo naći. Ajde, eto me. Ajde. I ja sam kod kazina trenutno, ću auto da izvučim, pa eto me brzo. E pa, ajde. Par minuta, ajde, ajde. Ište, ipak se ne gasim, druž. Ima posla. Uvijek idem.
Lik to big t-shirt Billy Eilish, šta sam ja rekao? Dramata samo 168 me slikala. Znači ja mene da oduva na pravcu. Sviramo šerifima. Gdje si Dizzy Brave? Sam vidio poruku. Druže, šta je ovo? Mi se parkirao test. Jel ovdje ovo nije? Vam. Ovdje mi ruke ne valja. Gdje ode ti? Evo, preslačio se, ja to me trčim po tamo. Aha, hajde, hajde. Te zapela, Bores. Da vidimo samo nešto ima mamo. Jel mi treba oružje? Ne treba, ne treba. No dobro, ja sam pon. Ako hoćeš. Jesi bio ti u Labosu? Našem. Nije me vodio prvo je. Znači sad idemo da provjerimo samo da je popravila brava kratko ovaj. Al samo ti čulica Jones zna to jo. Zna i Nagata gdje je ovaj kako se zove, ja sam tu s vama podijelio eto zato što a normalno vjerujem. Skiraj se buraz iz mojih usta, neće niđe izaći. Sve što znam i znam pun kurac stvari. Ono. Ne znam ih.
vama sam tu zajedno počeli ono i da radimo, tako da znaš. Da, da. E, šta je bilo s Emkom, onom? Pa, evo, upravo, ako bude tu, idemo po nju. E, top. Sama ćemo je uzeti. Ovaj, mislim, kako ide taj map, ovaj, ja sam ga zadilo što nam je ostalo prošle neke ture još davno. Kakva je cijena bila? 270 polica, ček zvonim. Alo? E, Raymonda, evo ovaj, idem ka gradu, što? Kaj ste u mehaničarskoj? Pa u mehaničarskoj smo recimo za pola sata maksimalno. Važi, nazove kako da što može. Može, da, pranje, o, zajbancije, pa dođe sam ili ne. Može, ajde. Proti šerif smaraju, da idemo, da im radimo. Ali nećemo sad. Ma evo treba, ne treba nam puno, malo nam kratko ćemo. Da, vezu, recimo pola sata. I ako tamo uzmemo M-ku, dok ja odnesem ovo ono... Ja moram, ja žurim, znaš put je ujutro rano oko 5, malo za Mađarsku. Neki kad se vraćaš? Pa odmah, odmah isti dan, na večer. Ako budem avion ufati, jebi ga kako mi pobjegne. Da, da. E, što se tiče tog meta, koliko bi ti mogao meni ko meni da, da ga daješ ovako? Da... Ma napravit ćemo nešto, ne brinim se ništa, napravit ćemo sve sa... Dobro, da, sračunamo koliko treba hemikalija, pički materini. Uvijek ćemo, što se mene tiče, popola ćemo sve rešavati, popola ćemo dodavati. Ništa se sikiraj napravit ćemo sve. Ja sam boga bi prodao 200 kesica betabura za 2 dana i 300 kesica kokaina za još 3 dana. Znam da vi ako budem uspjeli još ovako najviše malo ono znaš, to je ima tih pacijenata dosta. Pura, ja sam ovdje negdje tražio... Nije, nije, ne skiraj se. Ja sam ovdje negdje tražio labo sa Hrvojem, tako da mislim da možda i znam. Mi smo tražili lokaciju, gdje je on konto da ga stavi. Ja nisam siguran jel baš znam. Nadam se da sam ja to da riješio. Hehehe. Aj ne već šta. Dobra ova džepčina. Jebi ga, nama auta spuštena, ne možemo mi ovim putevima. A, nema šanse. Da mi se tu ostavljat ga štekat ga, znaš, i onda... Da. Hvala da nema, nije nikoga. Nema, nema. Chill. Ne bi trebalo da nas niko prati. A jesu da si opet omašio. A nisi. Buć sam kako tretim za sekundu. Ajde, ja sam tu ispred, skiraj se. Ajde dođem da vidiš, jel ti možeš otvrti ova vrata naprijed. Jebem ti stepenice. Nadam se da ovaj neće morat
Ne može, ali... Da nisu na zadnjim. Da nemaš loktik ono za odijaka, nemaš, ali... Ne. Nije, na prednji mora biti tamo. Jebi ga. Kurac. Samo rećeš još malo da se pocimaš oko toga. Ili moram čekat da ovaj doleti glavni ugrad naš, da bi se da. Bila moguća, sad ne znam da li to ili... A dobro, ajde, lagam. Ako bude trebalo šta para, jebi ga, tu smo. Ma ne treba, nego jebi ga, sad tu kaj na ovu unutra imam, nečega nijema. I onda sam ja kužio, sad tu zarobljen, stojim u mehančarskoj kod debil, ne mogu ništa. Znam, jasno. Aj, bit će lagano. Jel smo on... Vamo, jel de? Mogu vam prostirati. Grape seedu smo bili, da. A baš sam se nadao da je... Aj, lagano, bit će par. Veruj mi, nisam nijem ništa bolje. Dobro, možda mora ovaj... Sjećam se ti ono Francesca. Aha. On je uglavnom tu, ovaj, kad se zove... Glavni, znaš, pa možda on mora doći. Ček, stani, nije to bilo na Hrvoj ono ime? Na Hrvoj? Da, da, tačno mora on. Aš možda mora ovu... Da, ovo mora. Šta, Burad, moraš njega da cimaš? Ma, cimat ću... Aman, sutra kad se vratiš, pa... Sorry, vratiš sam ti cimo. Ništa, Buraz, nemam ja drugog posla. Jebe mu da, nisi trebao tu. E, vidiš ovaj auto što je ispred tebe, taj sam kupio. Dobro, šta je ovo? Onaj Washington. Ko Škoda izgleda. Uzeo sam ga, rekao da imam jedno auto, ako mi se supra zadesi kradena ili bilo šta drugo, da imam tu za vozit. A koliko je para bio? 30.000. To nije strašno. Nije strašno. Ne ide nešto posebno, ali ono, klasik kulturica auto. Nešto ti mene tu kod garaža, ja ću svakako tu, da. Prilim. Što, brat, po moj... Vidio da se prilegne, nema, jel de? Nema. Ja ću vamo kod komšiki. Ajde.
Dosta je, dosta je, Vura, znaš što sam umoran. Drugo sam. Vidimo sutra i tako.